Pa dobro, kao svi znamo da smo u najtežoj fazi priprema, teške su nam noge bile. Jedva su oni nemački četvrti ligaš, ali stvarno su prikazali dobru iznenađujuću partiju. Mi smo igrali dobro u nekim segmentima utakmice i po kraju pobedili 1-0. Što najbitnije, dobro smo se istrčali i najbitnije smo pobedili. Pa dobro, znaš kako, na meni je da radim. Svaki trening da dajem sve od sebe i kad bajko ode, nadam se u najskorije vreme, tu sam, pokazat će vreme da li će biti sve kako treba i da li ću se izboriti da branim. Pa imam, kaže. To nije, ja lično mislim da jesam i drago i prijam i kad kažem sa strane isto da jesam. Iako ne braniš? Pa iako ne branim, ja radim kao da branim i to je to.